Dobro jutro Srbije, dobro jutro našim dragim gledalcima. Kolega Mariću, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro želimo i našem prvom gostu ovoga jutra, gospodin Dragan Vujičić, spred novosti. Dobro jutro. Kako ide? Da vidimo. Šta kažu novosti? Evo, kaže, država ubrzava legalizaciju. Doneti su zakoni, govorilo se će to pojednostaviti se procedura. Međutim, još uvek mnogo ljudi, koliko čeka, 1,5 miliona? Pa dosta čeka, nisam čitao tekst, ali znam da dosta njih čeka i da su legalizacije trebala biti odavno završena, da se rokovi produžavali godinama. Kakvih poslova međunarodnih, niko da žutu banku neće da uloži tamo gde ne zna čije je, kako je. Pa između osnovog jeste, ima tu dosta naše krivice, vi znate da su bile aerosnimanje, da se utvrdi koji su objekti, da se posle datuma tog i tog više neće moći graditi, da će to biti srušeno. Međutim, jedno su zakoni, jedno je stanje na terenu. Puno je tu i zahteva, puno je sada akcije. Puno je, da, svakako puno zahteva. Bilo je tu i neki štrajk, ne znam, ovoga geodetskog zavoda. Taj štrajk je bio mesecima i nije mogao ni da se uknjiži nešto, niti bilo šta. Tako da su to sve neki objektivni razlozi, ali kažem, vi znate da svaka vlast ima kreće u akciju legalizacije, želeći na taj način da popuni kasu i uvek se nailazi na neke prepreke, na velike prepreke i obično te akcije nekako stanu do pola, imaju pola daha. Nadam se da će ovo sada učiniti. Ne, svi znaju da tako treba, međutim, to ne može da se uradi mimo zakona, mimo sudske procedure, jer sve što se prelomi preko kolena, pašće kata. Od ovoga nam se posle da se plaće država, plaće penale velike i tako dalje. Evo vidimo i sa raznim iskustvenim akcijama i šta je bilo s onim raznim mafijama. Nije to urađeno kako treba i zato je to i palo. Šta je glavno u novosti? Evo, Boris Ubašić, putnik po Svetoj Gori. Boris Ubašić otkriva... Znaš li njega Boris Ubašić? On je bio fotograf. Fotograf. Radio je i kod mene u intervju kao mladić. On je vrlo pametan, ume i da slika i da piše. Pogledajte samo tu naslovnu stranu. Pogledajte kako izgleda ta knjiga samo vizualno. Da ne pričamo... Putnik po Svetoj Gori. Toliki ljudi su opisali Svetu Goru, ali on... Pa gledaj, ja mislim da nisu. Da njegova ideja bila drugačija. Da je to knjiga koja se stavi u džep i onda sa tom knjigom odeš na Svetu Goru i to ti je vodič kao Svetu Goru. Ali ono što ti treba, gde ćeš da jedeš, gde ćeš da spavaš, šta ćeš da vidiš, napisa na jednim lepim jezikom, novinarskim, pitkim. Ja Boris se znam, s njim pijem kafu i drago mi je zbog te knjige. Znam, pratim šta je pisao na Svetoj Gori. Evo recimo, on je otkrio razne srušene manastire, lokalitete, zabranjena mesta iz naše istorije. Niko ne zna ni gde su sahranjeni Đurđe Branković, ni prokleta Jerina. On je išao tamo, tražio. A ne, u prošlom broju, ako si čitao, on je napisao jednu divnu knjigu o gradu na Rudniku. I tu je prvi put da ja znam da je neko pisao o kanalizaciji u srednjevekovnoj Srbiji. Nismo ni znali da je ona postojala. Srbija je recimo bila jedina zemlja bez kuge u to vreme. Cijela Evropa umira od kuge. Srbija nije imala zbog toga što je imala... U emisiji sa čuvenim našim arheologom Radičićem, koji je otkrio na Rudniku čitav jedan grad koji izgleda kao Dubrovnik pod zemljom, palate, sve. I oni su to otkrili i zatrpali. Ja pitam zašto ste zatrpali? Pa kaže, još nema sredstava. Ako bi mi ostali ovako, sve bi to pao, zidovi. I onda dok ne bude para, nek ostane pod zemljom. Ali da znamo da je to postojalo. Rudnik je bio centar srednjovekovne srpske države i u vreme Nemanjića i Lazarevića i Brankovića. Nešto kao Novo Brdo. Kovan je novac. Kovan je novac. Novo Brdo, recimo, i Rudnik su dva bisera srednjevekovne Srbije, s tim što je Novo Brdo kralj Milutin. Ovo je, ja mislim, da je i ovo istog vremena. Da su tu prvo došli gastarbajteri. Da, Dragutin, da. Da su tu gastarbajteri došli iz Nemačke sasi koji su kopali mesto Srba. Pa smo zvali Dubrovčane, brzo nas da kujemo svoj novac, nego da nam oni pomoći da trguju i da upravljaju gradom. Tako da ima tu svašta u srpskoj istoriji, a srednjevekovna je izuzetno bogata. Da li više nego ikada treba da govorimo o srpskoj istoriji, gledajući šta se događa, na koji način pokušava da se prekraja istorija i da je zapravo jedini način da je sačuvamo onako kako treba je da govorimo o njoj, da se sve više piše. Gledaj, evo, mi smo imali primjer pre 70 dana ove zastave na Novom Brdu. Juče je neka srpska firma koja se bavi pokušaj restauracije Novog Brda
zabranjeni su i radovi. Vi na Novom Brdu recimo sada imate albansku zastavu, a nikada Novo Brdo nije bilo Albanaca. Bilo je 5 pravoslavnih i 2 katoličke crkve. Da, Dubrovčani su bili drugi. Na ruševinama pravoslavne crkve Svetog Nikola održali katoličko opeo, a mogli su na obližoj crkvi. Imaju svoje 2 crkve tamo, da. Niko ne spori da je Novo Brdo bilo i katoličko i pravoslavno, ali oni su hteli baš da potiru srpske pravoslavne korene. Tako da kažem, naravno trebamo da gledamo istoriju, da proučavamo istoriju, jer ona se ponavlja u najgoru svetlo. Ti kad si pričao, ove zatrpali su rodnik. Pa mislim, bolje da su ga zatrpali nego da su ga ostali da neko drugi posle pobode zastavu i kaže to je naš. Ne, nego najlepši mozaic se nalaze pod zemljom. Ljudi znaju, otkriveno je to, ali to treba sačuvati. Evo sad su velika otkrića u okolini Sremske Mitrovice. Dobro, Sirmim je uvek, da. Ali imaju sad nove palate, tek ćemo to vidjeti. Čak to nisu ni značajna, neka prevelika sredstva koja se ne mogu obezbediti, ali bitno je da ide jedno po jedno. Bitno je da se nešto radi, ne da se nešto radi, nego da se radi planski. I za neki 10 godina mi možemo imati jednu turističku mapu Srbije koju mi dan danas imamo. Turističke ture koje nas vode od Sirmijuma preko Viminacijuma, preko tako dalje. Tako da bi zaista za 10 godina Srbiju mogli vidjeti u jednom tom drugačijem svetlu i tako i prikazati. Mada, kažem, oni koji treba da znaju, to je UNESCO, oni znaju što se nalazi u Srbiji. Nismo videli neku korist od toga. Ali da, svakako nismo imali neku korist od toga. U Muzeju nauke i tehnike u okviru Srpske akademije nauka održava se sad jedna izložba sećanja na Gabriela Mijea. To je jedan od najvećih stručnjaka za srednji vek u Parizu, koji je zapravo 1906. godine prvi put došao na ove naše prostore, još je postao Tursko carstvo. Obilazio je manastire koji su bili ruševine. Valjda su samo Studenica i Dečani bili pod krovom. To su bili zidovi. On je to imao jedan specijalni aparat koji je izložen ovde u Jakšićevoj ulici i kojim je on to fotografisao. On je kasnije vodio mlade srpske arhitekte Aleksandra Deroka, Đurđa Boškovića, Zlokovića, Zdravkovića. I oni su od 20. godine, on je dolazio poslije između dva rata. To je ta škola, čuvena srpska škola. Oni su pokrili sve te manastire. Da oni to nisu tad uradili, ništa od toga ne bi ostalo. To bi bile ruševine pod zemljom. Ovde su i fotografije kako je to izgledalo. 1906. kad je došao Mije je odmah štampao knjige u Francuskoj gde je Evropu upoznao sa zlatnim dobom srpskog srednjeg veka. Niko tada nije znao ništa o nama, da smo postojali. Iako smo imali veze još u srednjem veku sa Zapadom, čak je i Dante stavio Dalmilutina, Dalmilutina upakao jer je štampao neki krivotvoreni novac, pa dobro, to je u ugledu na Mletačke, ali je stavljeno malo manje srebra. Ali evo, kada govorimo o tim našim vrednostima, o našoj istoriji, pored velikog intervjua sa gospodinom Aleksandrom Vulinom, ministra odbrane, koji kaže, znam da je razgraničenje dobro, čim se Zapad protivi, opet s druge strane imamo osnovni sud u Prištini i osudio 6 kosovskih terorista zbog planiranih napada na Srbe i KFOR hteli da udare i na Dečane. Ministar Vulin je i sam rekao da on ne isključuje scenariju po kojem bi šiptari oružjem krenuli na sever Kosova. Da uoči izbora na Kosovu dođe do raznih terorističkih akcija. Videli smo napad na ovog mladića na most, oni su njega namamljivali da bi ga masakrirali. Biće ko zna šta, jer je to preduslov da se dobiju glasovi, albanski glasovi. Pa gledajte, kod izbori 6. na Kosovu, upravo stiže vest te partije koje se kandidovali svoje kandidate na listama, kaže, nalazi se makar trećina ljudi koji su već osuđivani zbog različitih krivičnih dela. Sad iz zemlje Kvinte, ambasadore su poslali upozorenje Prištini da to ne ide, nije demokratski, ili međutim, jedan nemušti odgovor glasi da oni na taj način u stvari mame birače, dakle, oni su ti pripadnici kriminalnih klanova, teroristi i tako dalje. Sve su to ljudi koji su ugledni u svojim sredinama i vuku glasove.
nikakve šanse na izborima ne bi imao, kad bi rekao, treba da živimo normalno. U miru, treba da, u sloci. Naravno. Sada... takav čovjek ne bi imao šta da traži. Oni se nalaze legalno na listama da koji imaće... Nažalost, ni u Srbiji ne bi imao. Ovo se ti rekao. U Hrvatskoj, evo, vidimo šta se dešava u Sarajevu. Posle godinu dana još nije formirana vlada, savjet ministra. Vlada niti hoće, evo, poslednje vesti kažu da su Džaferović i Komšić odbili da se sastanu sa Hanom, koji ih je tražio na sastanku da bi se dogovorili oko tog mapa, takozvano njihova akcijnog plana za proživljenje NATO. Mislim, oni su ga ladno odbili. Rekao što da nemaju s njim da razgovaraju, da se njihov stav zna. Dakle, oni imaju jednu matricu po kojoj rade. E sada, ko stoji iza Džaferovića i Komšića koji mogu da kažu komisaru? Jedan čovjek je dovoljan. Bakir Izetbegović. On se ponaša kao turski paša, turski vezir. Njemu odgovara ovo bezvlašće u Bosni. On se u skladu sa islamskom deklaracijom svog oca Alije Izetbegovića, on kaže kad muslimani dobiju jednoga preko 50% u Bosni, to je naša islamska država. On nije priznao nikakve institucije, ni interese Srba, Hrvata. Ne, on kaže treba da se uspostavi paralelna vlast. On ima paralelnu vojnu i civilnu službu. On ima organe vlasti. Znači, više su te islamske organizacije vlast nego legalni organi. To je apsolutno tačno i to je otkad su muslimani na izborima dobili 50,066, oni potpuno vode neku svoju... Ne, prvo, taj statistički izvrštaj niko nije prihvatio. Pa niko nije prihvatio. Samo muslimani, nije Evropa. Nikakve to veze nema. Jer su oni računali izbjeglice i rođene i nerođene, ko zna koga, tako su namakli 50%. Pa tako su namakli 50%, ali gledajte, privid istine ili ono što se njima dopada kao istina, to je za njih istina. Od Srebrenice preko događaja u Sarajevu do ovih izbora. Tako da mi tu zaista ne možemo ništa raditi, niti smo mi ti koji ih može ubediti da poštuju bilo kakav standard ili bilo kakvu normu koja vlada za sve drugo. Dakle, ništa to nije novo i ništa, i naravno, neobećavajuće za mir na Balkanu. Evo, posjeti je Beograd. Cristiano Ronaldo, očekuje se utakmica. Izvinjam se, otela sam. Da li bi on smio da izađe u Knez Mihajlov, da li bi ga rastrgala devojka? Šta mislite? Pa ne znam kako bi to izgledalo. Verovatno onaj deo devojaka koji prati tu scenu bi znao, a možda bi neki prošao pored njega. Čekaj, ali evo kaže da se krije, evo ga ovde. Gde se krije? Gde se krije da saopštimo? Ronaldo manija u Beogradu, Portugalci, predvođeni prvo zvezdom Cristiano, izbjegli navijače. U srcu te nosimo, Ronaldo. Fanovi, neće superstar. Evo, dolazak u hotel, mi ne znamo ni koji hotel. Vidjet ćemo šta će biti. Pa, bit će interesantna utakmica, svakako će biti. Evo, pozivamo ga da dođe kod nas ovdje, pa da se ispričamo gde se krije. Ajde ga mi zamajavamo dok prođe. Čisto malo, čisto malo. Dok je utakmica, da ga zamajavamo. Da ga ljudi ne opterećuju. Hvala najlepše. Čitajte večernje novosti, mi nastavljamo dalje našim... I kupite knjigu Borisa Subašića. Obavezno, Borisa knjigu. Pre nego što idete na Svetu Goru, obavezno. Pa ne, tako je natravljena, znaš da može stane negdje u ranac, u džep. Dakle, to je ta knjiga.